Zovem se Marković Branka. Operisala sam kataraktu na oba oka u specijalnoj bolnici Sveti Vid. Katarakta mi je otkrivena u mojoj bolnici gde ja živim u mom gradu. Tamo nisu mi savjetovali operaciju, već sam išla na neke redovne kontrole i govorili su uvek to su male mrlje i ništa drugo, kontrola za toliko i toliko. Niko mi nije spominjao operaciju. Međutim, moja ćerka je primetila drastične promjene kod mene prilikom hoda, da ja hodam nesigurno, onda da ne vidim dobro i ja sam primetila da sve više i više ne vidim i onda je ona meni predložila da ja to operišem gledajući na internetu i Googlu da se to operiše i ako nije sazrelo. Došla, ja sam isključivo htela onda da to bude Sveti Vid, jer sam znala već ranije za tu bolnicu. Došla sam i operisala oba oka, prezadovoljna sam i sa osobljem i sa profesorom koji me operisao. Za nekoliko dana, u toku dva dana, sve su analize urađene, sve je spremno i evo posle mjesec dana dolazim na zadnju kontrolu i vidim 100%. Tako da bi posavetovala svakom ko ima kataraktu da što pre i što ranije dođe u bolnicu Sveti Vid da operiše, jer ne treba da čeka da sazri katarakta.